situaciji kada je sve teže doći do posla i zarade, selo postaje dobra alternativa. Od proizvodnje domaće hrane može dobro da se živi. Brojni primjeri pokazuju da se uloženi trud u taj posao isplati. Selo Crepulja nalazi se na uzvišenju iznad Zubinog potoka. Domaćinstva sa velikim i uređenim imanjima pokazuju da njegovi stanovnici vredno rade. Nalazimo se na ovde, tačno gde smo mi, 980 metara nadmorska visina. Bavimo se pčelarstvom, stočarstvom, imamo krave, svinje, pčele, svega pomalo, što kažu, mora se svaštari, pa šta bude. Kako izgleda živjeti sa decom ovde, šta je sve potrebno, da li nešto nedostaje, lepa je priroda? Lepa je priroda, mene je zadovoljstvo kad vidim deca da možu da idu po livadi, da zdrava je priroda, zdrava sredina, nikakva fabrika, ništa u blizini nema, ništa što bi zagadilo, sve je zdravo, čisto, jeste naporno sve, ali kad si svoj na svome, imamo, mislim, tu smo, navikli smo tako od malih nogu i imamo volju za ovo sve. Jeste naporno da se sve postigne, ali borimo se. Na što se radi? Pa, od ujutru do uveče. Često i noći, često se dešava kad treba za pčele da se sprema nešto. Dešava se i noći do 12, jedan da ostaneš, da bude spremno to za sutra. Rad je non stop, znači da se radi mora. E sad, ali opet mislim da je bolje da si svoj na svome, da si kod svoje kuće, nego da ideš negde na dnevnicu ili nadnicu ili sad svak svoje ima, ali mene se više sviđa da sam na svojem. Imamo dosta zemlje, dobar deo zemlje sam i kupovao ovde od nekih rođaka, tako da imamo 10 hektara zemlje. Bavimo se i šumom, malo i sečemo drva. Eto, tu ulažemo, pravili smo kuću da bi imali jedan normalan život. Mada većina mladih danas izbjegavaju. Neće niko, ali mislim da može. U domu porodice Đurić 4 dece. U poslovima svi učestvuju i imaju svoje zadatke. Od malena ih roditelji uče da budu odgovorni i da znaju šta su obaveze. Pa, obaveze su velike. Ujutru od 6 uveče do 10 radimo celog dana. Deca učestvuju u svim poslovima, šta god da mi radimo, oni nam pomažu, znaju sve moguće, znaju svoje obaveze. Eto, pored škole, znači, stvarno su angažovani, dobri su đaci, odlični su, angažovani su oko svega, i u njivi, i u livadi, i u bašti, i oko pčela sa suprugom, sa mnom, sve rade, pomažu nam, eto, dobri su. Čak i voze traktor. I voze traktor, da, dvoje, Nikolina i Martin, uči ih Srđan, da, eto, pored njih je, voze traktor, pa ovaj Anđela oko Bogdana nam pomaže, pošto je on još uvek mali. Po kući znaju sve obaveze, znaju da prave torte, kolače, prave palačinke, sebi znaju hranu da spreme, kad eto mi nismo tu, oni se snađu. Anđela već 13 godina ima, ona sad je već veća, razume sve, ali i ovi manji su odgovorni, slušaju, mirni su, dobri. Vi želite da ih naučite? Naravno, pa deca se uče od malena, mislim kad oni napune 18 godina, to je već je kasno za učenje. Oni za deca se vaspitavaju, uče da znaju sve, da znaju sami da se snađu, da znaju da idu u život spremni. Sa Srđanom idu u pečurke, beru, prodaju, zarade svoj neki dinar, eto, pa su srećni posle kad zarade dinar. Mi, eto, možemo da im udovoljimo, da imaju svega, bave se sad, krenuli su na časove muzike, ali se trude da uberu cveće, da prodaju, da kupe neku klavijaturu, da sviraju. Možemo mi da im kupimo to, da im udovoljimo, ali njima je to zanimljivo da oni svojim radom, svojim trudom to stvore. Imanje se proteže na 10 hektara. Tu su i grla stoke koju treba nahraniti. Teže poslove obavlja domaćin dok njegova supruga i mališani pomažu da bi se sve završilo na vreme, a posla uvek ima. Evo imamo 3 krave. Ovde ima, hvala Bogu, zemlje, neobradljive zemlje koliko hoćeš i štete što dobar deo i propada. Krave su leti na ispašu, sad imamo ove električne čobanice, deca sama to isteraju. Jeste, ima posla, ali žena se bavi tim, prodaje sir, kajmak, mleko. Imamo za svoju porodicu dosta, mada ima i koristi 3 teleta, sad je tele otprilike u 3 meseca 500-550 evra je cena teleta. 3, kad prodaš godišnje, izvadi se neki prosek, mada kad bi malo i više, dobro bi bilo. U ovom i na većinom neće se baviti stočarstvom, znaš. Ali nije da nema računica, bogami. Može da se živi. Šta planirate još što se tiče proširenja posla i proizvodnje? Planiramo da imamo 4 krave. Imamo za svoje potrebe dosta, ponešto se i proda.
I to je to. Voća imam dovoljno. Imam, posejao sam, imam što sam sam kalemio, kruške, jabuke, što sam sejao šljive, imam oko 300 sadnica. Preprošle godine je bila dobra godina za voćarstvo, imali smo sa jabukama 200 kazana rakije. Išlo je dobro prodaja, dobrim delom kupuju i šiptari, mada sad ove godine ovo oko korone pa malo sporije, slabije, ali ne iđe svoj kupac, ne mora ove godine, ne iće do godine. Pored lekovitog bilja na livadama se mogu naći i pečurke, kleka i drugi darovi prirode. Kakva je u pitanju berba? Ovo je pa loše ove godine, još ladno, tek počelo da radi, da rađe. A šta berete? Ko to otkupljuje? Jagorčevina, kako se zove? Jagorčevina. Prave se melem iz opekotine za razne kreme, čajevi, suši se za čajeve, tako vrše preradu ove biljke. Trenutno je sad berba ove biljke, bave se ovde ljudi, beru se pečurke, bere se ova biljka. Ima, eto, razne biljke, kantarion, kad ne iđe, ima borovnice, ima, baš se puno ljudi bave sa tim. Preko dana se bere, uveče čovek dođe, otkupi sve, plati, dobra je cena, posla slabo, pa... Ljudi se snalaze. Jeste, ljudi se snalaze na razne načine. Koliko si ti ubrao jagorčevine? Koliko možda ima to, kilogram? Tako. Inače je sad loše vreme, bio je snijeg, hladno je vreme, evo, kiša. Tako da omete ljude u branju, ali opet uspe se nekako. Ovde na planini kasnije dolazi proleće. Kasnije, da, kasnije. Inače i eto sad i vetar i ova godina je krenula pa loše. Ali daće Bog, bit će dobro. Proizvode domaću hranu za svoje potrebe, ali i za prodaju. Na taj način ostvaruju osnovni prihod. Prednosti su velike. Eto, na primjer, imamo zdravu hranu za decu. Bavimo se sejemo baštu, krompir, pasulj, šargarepa, kupus, sve, znači domaće proizvode imamo. Držimo kokoške, gajimo, tako da imamo domaća jaja, imamo krave, imamo sir, kajmak, mleko. Znači sve mlečne proizvode pravim sama. Tako da prednosti su velike. Imamo svega. Eto, mane, malo što često nam ne staje struja, nemamo dobar put. Da je da nam asfaltiraju put, bilo bi mnogo lakše i za decu i za nas i za sve, znači i ko dolazi i ko živi ovde. Iako je to srpska sredina, bilo je dana kada nisu bili bezbedni, jer se graniče sa susednom opštinom Srbica u kojoj žive Albanci. Vi se ovde graničite sa susednom albanskom opštinom. Da li iz te sredine imate problem? Pa, još za vreme i posle Drugog svetskog rata, onim brdom nam, ono je... Pozadi onoga brda je tamo teritorija opštine Srbice. Tamo je selo Radeševo, a ovamo je opština Zubin Potok. I posle Drugog svetskog rata uvek smo imali problema, te krvne osvete su bile. I sad smo imali, postavljali su nam mine, sekli su drva prošle godine, preprošle. Ali, hvala Bogu, ima nas dosta, tako pa da njih ima manje, a nas ima više, pa ne damo se. A inače, problema je uvek sa njima bilo. Da li vam nestaje nešto, da li bilo krađa? Pa bilo je, dešavalo je se. Najgore u zadnje vreme, u celoj opštini Zubin Potok, ova krađa stoke i dosta, od, na primjer, od Zupča do Gazivoda, nema pet krava. Sve je to krađa, ljudi su posle prestali da drže, sekiracija, nervoza. A ovde, u Crepulju, ima nas dosta, jako smo selo, manje se toga dešava. Ima dosta stanovnika, dece? Ima omladina, evo ovde, ovo je gornja mala, selo ima tri mahale, gornja i donja mala. U ovu gornju malu ima, na primjer, 20 dece. To je jedna ulica u grad, neki nema toliko. I mili ti se kad znaš da ima dosta i naroda i nikad nije dosadno. Imaš posla, radiš po nešto, imaš komšiluk, ima naroda, druga priča. A ovde po tradiciji se rađaju deca, da li ima još porodica sa više dece poput vas? Pa ima, troje, četvoro, prosek. Ima, par porodica ima po četvoro dece, po troje. Mislim, mali je broj što ima jedno ili dvoje. Više sa troje i četvoro. Ima škola, osnovna škola, deca tu idu u školu. Ima ambulanta, ja tu volontiram. Radila sam 12 godina kao medicinska sestra u Domu zdravlja Zubin Potok. Međutim, u septembru sam ostala bez posla. Posle četvrtog deteta iskoristila sam to pravo na porodiljsko odsustvo i dobila sam otkaz i nastavila sam da radim kao volonter u Domu zdravlja ovdje u ambulanti našoj. Nadam se, eto, da će Bog da i to moje pitanje se nekad reši, možda bilo bi mi potrebno to, eto, ja i suprug ne radimo, nezaposleni smo, bilo bi potrebe da decu izvedemo na pravi put, da
da i oni imaju neku sigurnost. Ipak jeste da mi radimo, bavimo se svim i svačim, sve moguće što postoji, mučimo se, trudimo se, ali i bez plata opet je teško. Pa planovi su zdravlje od Boga da ostanemo ovde, da eto proširimo, da sredimo, još uvek sređujemo svoje domaćinstvo, da ostanemo ovde, da kupimo, planirali smo neki traktor da kupimo. Kod nas ima baš puno dece, ima 20-ak dece ovde u našem komšiluku, što je stvarno za pohvalu. Ima majke koje su iz grada, iz Kraljeva, Čačka, ima iz Beograda, tako da stvarno su dobre, družimo se, dobri su, sarađujemo lepo, pomažemo jedni drugima i tako. Put kroz selo je asfaltiran, ali je ostao deo koji nije završen. Ta deonica predstavlja problem meštanima u zimskom periodu. Od Zubinog potoka selo Crepulja je udaljeno 10 kilometara. U nekoliko prostranih plastenika zasade gaji Svetozar Baščarević. Plasteničkom proizvodnjom počeo sam da se bavim pre 25 godina ozbiljnije. A inače, mogu da kažem da je naš početak, porodični početak je od pre 30 godina. Jednim osmišljenim programom, jedan kontinuitet proizvoda mora da postoji i sa takvim načinom rada u svakom slučaju može da se živi jedna porodica, može od ove kvadrature pristojno da živi. Koje su to zasadi, koje kulture, šta najviše se traži? Pa pretežno ovde proizvodim salatu, spanać, paradajz i krastavac, s tim što pratim i taj plodored. Radim faktički 12 meseci u godini, s tim što imam prekide 20-ak dana kad prelazim sa kulture na kulturu. Analizom tržišta došao sam do zaključka da ovo što sam već, ove kulture koje sam pomenuo, se najviše traže i tu sam prilagodio i potrebe tržišta, a i svoj rad i rad porodice, tako da nešto drugo ne menjam jer sam se ustalio u tom poslu. Da li imate siguran plasman? Pa da, ovde jedan deo proizvoda u određenom vremenu plasiram u Zubinom potoku, a u Mitrovici na pijaci subotom. Tako da, kad je u pitanju godišnja proizvodnja, maltene 90% i plasiram od onoga što proizvedem. Za njega, kažu, uvek ima posla. Potpuno je posvećen svojim zasadima, zato i ne čudi što je izumeo sistem da sebi i drugima olakša posao u plastenicima. Ovaj mehanizam, ova konstrukcija ovde pokriva kvadraturu od 240 kvadrata koliko ima i ovaj plastenik. U roku od 5 minuta ja niske tunele zamenjujem ovom konstrukcijom. Aktivirao sam trafo koji transformiše struju od 220 na 12 volti i trenutno spustamo na početnu poziciju gde će agril folija da prekrije kompletnu površinu plastenika. Ovaj mehanizam može da radi, znači, putem transformatora na 12 volti, a može inače na akumulator, na nekakav agregat. Konstrukcijom, znači, osim smanjenja fizičkog rada, maksimalno utopljavamo biljke, što je i svrha korištenja agrila ili PVC folije u zimskim uslovima. Oni koji se bave ovom vrstom proizvodnje, sam ovaj mehanizam im govori koliko je pojednostavljen rad u zimskim uslovima. Osim kad je u pitanju proizvodnja salate i spanaća, ja ovu konstrukciju koristim i u gajanju paradajza. Da bumbari ne bi išli vani u aprilu mesecu i deo maja, ja na ovoj konstrukciji svo to vreme agril foliju držim, tako da bumbarima onemogućavam izlazak. Malo im je toplije kada su sunčani dani, ali u svakom slučaju kroz određen vid ventilacije održavam koliko toliko tu temperaturu. Tako da sa ovom konstrukcijom i unošenjem bumbara u sistem oprašivanja imam preko 90% oplodnje. Pozivam sve zainteresovane da organizovano dođu ovde na licu mesta, da vide o čemu se radi, da podelim ovaj izum sa njima.
bio bi presretan da im skratim put proizvodnje i kad je u pitanju i fizički rad, a kad je u pitanju inače i kvalitet i kvantitet proizvoda koji neguju. Uspomene na lepe godine života koje je proveo u Bosni i Hercegovini, kaže, ne želi da zaboravi i pored ratnih dešavanja zbog kojih je morao da je napusti. Pamti samo lepe trenutke, pa je u prostoru gde najviše vremena provodi u plastenicima postavio zanimljive fotografije. Vidimo nešto neobično u vašim plastenicima. Svaki plastenik ima svoju priču. O čemu se radi? Za sve te priče, za sve te slike me vezuju neki detalji, prijatni detalji u svom životu. U ovom plasteniku prvom su pre svega ideolozi koji su kreirali jedan predivan sistem koji mi nismo znali da pretočimo u delu. U jednom od plastenika su moji roditelji, deda. U trećem plasteniku je kusturica. Zašto kusturica? Pa jednostavno zato što je on iz Sarajeva, za Bosnu i za Sarajevo me vezuju predivnih 20 godina života, a pre svega zato što je on učinio mnogo kroz profesijom kojom se bavi. U svakom slučaju, znači, svaki plastenik ima svoju priču kroz moje drage osobe. Vi imate kontakt sa starim prijateljima? Ja i dalje održavam kontakte sa ljudima koji su mi u ratnom vihoru pomogli, koji su u jednom delu, mogu da kažem, i žrtvovali i svoj život i život porodice da bi mi pomogli. I ja te prijatelje ne mogu da zaboravim nikada i ne treba ih zaboraviti. Da li su vam dolazili nekad ovde? Da, dolazili su par puta i uvek su dobrodošli. Rad u plasteniku daje sigurnu zaradu, ali je potrebno, kaže, predznanje do kojeg je lako doći. Da li jedna prosečna porodica može da živi od ovog posla i koji savjet biste dali ljudima koji počinju da se bave ovim poslom? U svakom slučaju može, od ove pristojne može da se živi, a šta bi rekao ljudima, da imaju svoj ponos, svoje dostojanstvo, da veruju u sebe, da ono što sačim krenu u jedan od posao, jedan biznis, da istraju u tome, jer svaki posao, svaki biznis je pun izazova, uspona i padova i da budu spremni na to. A u svakom slučaju, šta ima lepše od toga da čovjek jednim radom odbrani svoje dostojanstvo, da ne zavisi od nekih drugih institucija, od nečije druge pomoći. U svakom slučaju, podržao bi i da sam u mogućnosti u nekim nevladinim ili državnim organima da kroz određene beneficije pomognu ovaj vid proizvodnje. Spanać i salata su najmanje zahtevne. Trebaju samo u početnoj fazi zaoravanja da se unese hrana u zemljište, a sve ovo ostalo je toliko skromno da je to da bi svakom preporučio da radi te dve kulture. Ja inače spanać radim baby sistemom, znači kidam list po list i kao takav ga plasiram na tržište, što je dalo i rezultate. Ovu kvadraturu može na godišnjem nivou da prati dva radnika, znači dve osobe da rade bez velikog naprezanja. Treba samo smanjiti fizički rad raznim inovativnim stvarima na minimum i mislim da nije teško. Nije teško. Čovjek koji zna šta hoće, nije teško. U planinskom ambijentu nalazi se selo Gornje Varage. Od Zubinog potoka do tog mesta potrebno je preći 17 kilometara. U takvim sredinama najvažnije je dobra putna infrastruktura. Malobrojnim meštanima predstavlja veliki problem deo puta koji nije asfaltiran. I pored toga u selu ima života. Ljudi dosta izbjegavaju selo, ali ja sam ovako jedan od mlađih poljoprivrednika, familijan čovjek. Mnoge bi posavjetovao da se vrate ljudi na selo. Jeste malo težak život, teško je za rad, jer ti u selo moraš da ustaneš, da se budiš u 5:30. Ako si se probudio 7 sati, nisi stigao to što si planirao. I samo rad, rad i upornost. Sve za sve čovjek što ima volju, sve mu se isplati. Od sedanja nema ništa. Planovi su mi da proširim stočarstvo, da proširim pčelarstvo, pošto hvala Bogu, evo imam i malo više dece, planiram možda još da proširim još malo i porodicu, tako da vidjet ćemo ako
bude samo zdravlja, šta možda kažu, prvo zdravlje na prvom mestu, pa sve ostalo. Ja uvek sa njima povedem i za rukicu, pomažu mi. Imam pomoći. Zadovoljna sam. Sa njima je lakše i lepše. Taman posla, da mi nije njih ne bi znala čini mi se šta bi. A ako imam soku, familija i deca su na prvo mesto. Volim ja sa njima. Navikla sam i oni vole sa babom. Ujutru ustanem rano, hoćeš da očistiš štalu, da položiš, da i napojiš, da pomuzeš, da ispratiš u pašu. Ima posla. Ali sve se stigne. U porodici Antonijević uvek je veselo. Nebojša i Miljana imaju šestoro dece. Najveća su radost za njihovu baku kod koje provode najviše vremena. Imam sedmoro unučadi od starijeg sina i jednu devojčicu od mlađega šestoro. Ko ne bi bio zadovoljan, to je nešto najbolje što možeš u životu da imaš. Kad bi mogla da živim još pa da dočekam i pravu unučiće, bila bi najzadovoljnija. Ali toliko koliko imam i koliko mogu, to ću da doprinesem i da sretnem i da otpratim i da poslušam. I tako, sve kako treba, kako jedna stara žena bi mogla da dočeka i da uradi. Nemaš ovdje više omladine. Ovo u 42 godine, kako sam ja ovdje, unazad 20 godina, nemaš više tu omladine. Samo neko, eto, od ranije moje generacije, pa tu dođe da obiđe svoje imanje ili kuću ili uzme ga želja da se prošeta. A da bi radio, da bi opstao, nemaš više. Neće više, momci su sad zainteresovani da šetaju, da idu u kafiće, u provodu, sve, nema više tu, da nađu devojku u selo, nemaju. Jedino dole da žive. Više u selo devojaka nemaš. Nemaš ni srednjih žena, ne devojaka. Ponegde, poneka baba tvoji, ja ovo i tako. Nemaš više drugo. Baba, deda, sve zavisi gdje ko ima, gdje se ko sad zadržava u kući. 12 godina sam u braku, imamo šestora dece, zdravlje planiramo još. Tako ste se dogovorili? Da, tako smo se dogovorili, ja i Nebojša, moj suprug. Prošle godine sam dole u Gračanici dobila za ovaj zlatnik i srebrenjak, za četvrto srebrenjak, za peto zlatnik i ovaj super. Kako izgleda njihov život ovdje, odrastanje na selu? Koje su prednosti? Čist vazduh, lijepo, prelepo. Tu sa babom vole, kod babe. Ima dosta obaveza, volimo to, volimo da radimo, da tu ima i stoke, ima i da se plasti, proizvodimo tako. Sir, kajmak, mlijeko, med, tako, po nešto. Sve domaće? Da, sve domaće. I oni vole baš domaće, sve. Navikli su tako na domaće proizvode. Imam godina 8, volim da živim u selo. Zašto? Pomažem tati, pomažem u pčele, idem oko stoke. I šta još radim? Berem sa babom pečurke na leto. Brao sam smrčke. Plastimo kad dođe leto. Beremo voće, povrće. Volim sestre, brata. Igramo se nekad ovde, nekad zubim potok. Idem u peti razred. Volim da se igram s bratom i sestrom. Ti si najstariji i brineš o svima, jel pomožeš mami? Da. Šta radiš? Pa pomažem mi kod kuće. U kućnim poslovima? Da. Njihovo porodično imanje prostire se na 36 hektara zemlje pod šumom i livadama. Imaju idealne uslove za stočarstvo. Imamo veliku površinu, dosta livada, šuma, to nam je sve zagrađeno u čobanici, tako da nemamo toliko obavezu oko njih. Ujutro ih pustimo, one posle uveče dođu same. Tako da ovaj ovdje može da se živi od stočarstva, poljoprivrede, bavimo se i pčelarstvom i tako sve pomalo. I od jedne plate? Da, i od jedne plate. 38.000.
radim u firmi Direkcije za građevinsko zemljište, puteve i razvoj. Ovaj, tako da plate su solidne, ne kažem da su male, solidne su, ali za šestora dece mislim da je to minimalno. Ali dobro, opet ne žalim se, ne žalim se, dobro, sada je dobro. Prodajemo sir, kajmak, med, tako te poljoprivredne proizvode, ponekad malo i rakije. Tako da ovaj, od toga živimo. Za život na selu potrebna je dobra volja i spremnost da se stvara i radi. To je način života koji biraju oni koji to žele, ali i oni koji su svesni da na taj način mogu da dođu do životne sigurnosti.